Hvala, Danice. Umrežavanjem sudova, tužilaštva, MUP-a, Narodne banke Srbije, beležnika, socijalnog osiguranja omogućeno je da samo jednim klikom sudija može da vidi da li roditelj koji izbegava plaćanje alimentacije ima socijalno osiguranje, od kada i kod kog poslodavca. Tako više neće moći da sakrije prihode kako bi izbegao plaćanje alimentacije. O ovoj temi razgovaram sa Marijom Maletićem, on je šef IT sektora pri Ministarstvu pravde. Dobro jutro. Dobrodošli, gospodine Maletiću. Najavili ste pre jedno, koliko, 6-7 meseci baš u jutarnjem programu, tako je, da ćemo pričati kada se potpiše sporazum. Ministarstvo je potpisalo sporazum sa Centralnim registrom. Šta se tačno time dobija? Pa evo ovako, ne samo da je potpisan sporazum, nego reč je o praktičnoj usluzi koja je u ovom trenutku dostupna i sudijama i javnim tužiocima i beležnicima i javnim izvršiteljima. Reč je o tome da praktično, kako ste vi rekli, na jedan klik sudija, odnosno ovlašćeno lice u sudu ili u tužilaštvu, ima pravo da vidi da li neko lice radi, gde radi, kod kog poslodavca, koja je adresa poslodavca. To je važno iz nekoliko razloga. To je važno zbog sudskog dostavljanja, jer je moguće da se pismeno uruči na poslu. To je važno i zbog ove alimentacije o kojoj govorite, da se vidi da li lice radi, kod kog poslodavca, od kada do kada. Do sada je za to trebalo i nekoliko meseci i sudski postupak u tom trenutku stoji. Automatski je sada skraćen i sudski postupak. Tako je, jer sada, evo, prošle nedelje nekoliko desetina hiljada upita je išlo ka Centralnom registru za obavezno socijalno osiguranje, sa kojim imamo vrlo dobru saradnju, a sada prosto da nema toga, to bi bili papirni dopisi koji bi se slali, sudija bi čekao da dobije odgovor, a sada prosto tu informaciju dobija jednim klikom. Skraćen je put svakako. Da li je umrežena cela Srbija? Tako je. Ne samo da ovdje pričamo o sudovima, osnovnim sudovima, višim sudovima. Pričamo o mreži institucija. Tako je. Tu su i prekršajni sudovi. Tu su i javna tužilaštva, kao što smo rekli. Tu su i javni beležnici, tu su i javni izvršitelji. Čitav pravosudni sistem je sa jedne strane uvezan putem jedne pravosudne magistrale sa, rekli smo već, Centralnim registrom, ali tu je i Ministarstvo unutrašnjih poslova sa kojima imamo vrlo dobru saradnju. To su podaci o prebivalištu, podaci o motornim vozilima, o kaznenoj evidenciji. Tu je čitav set podataka, znači, i koje praktično iz prekršajnih sudova, o prekršajnoj osuđivanosti lica, praktično iz Uprave za izvršenje krivičnih sankcija, da li se lice već nalazi na izdržavanju kazne zatvora zbog dostavljanja, zbog izvršenja. Broj računa, itd. Sa Narodnom bankom. Evo, rekli ste i sami, sada ćete na faktički jedan klik imati sve informacije o tome kod koga, od kada radi određena osoba. Neće više biti mogućnosti da vas roditelji prevare, odnosno slažu da su nezaposleni ili da su na minimalcu. Koliko ste često imali posla sa takvima? Evo, vaši podaci su da je samo u prošloj godini, ako se ne varam, više od 2.500 krivičnih prijava i više od 170 njih koji su završili u zatvoru upravo zbog neplaćanja alimentacije. Tako je. Pa reč je o slučaju do slučaja. Postupajući sudija će da odredi visinu alimentacije, zakonski je to od 15 do 50% redovnih mesečnih prihoda koje ima ta osoba. Ukoliko ta osoba nema redovno mesečne prihode, sudija će da odredi to u nekom apsolutnom iznosu. Postoji u našem zakonodavstvu i krivično delo nedavanje izdržavanja i to je ovo o čemu ste govorili, koliko je krivičnih prijava podneto i koliko je osoba procesuirano i završilo praktično u zatvoru zbog ovog krivičnog dela. Tako da mislim da kada spojite i IT, kada spojite i zakon i kada praktično tu lakše omogućite da se zakon izvršava, mi imamo jako dobre zakone, ali sada sa ovim oni se praktično mnogo bolje izvršavaju i postupci se ubrzavaju, kao što smo rekli, do nekoliko meseci. Pre javni izvršitelj čekao i nekoliko meseci, 3 meseca, 4 meseca za podatak o prebivalištu, a sada to može da dobije... Sada je sve to lakše dostupno. Ako recimo neko u zajednici sa roditeljima koji imaju određenu visinu penzije ili neke vredne nepokretnosti, da li i to ulazi u obzir za uzimanje za alimentaciju? Pa evo ovako, znači dete ima pravo da ukoliko roditelj je preminuo ili ukoliko ne može da
daje izdržavanje, ima pravo da izdržavanje traži od srodnika u pravoj liniji, znači reći o bakama i dekama, tako da to sve ceni postupajući sudija. Tako da su sada vrlo male šanse da se to pravo deteta izigra i da se to pravo umanji i da dete praktično ostane bez izdržavanja. Roditelji u obavezi da praktično detetu obezbedi isti onaj nivo životni koji i on sam uživao. Dobro, to je kada pričamo o alimentaciji. Koliko se smanjuje krug malverzacija kada je reč o nekim drugim stvarima? Znamo da je na stotine građana prevareno od strane investitora. Kako tu stoje stvari? Pa evo ovako, imamo vrlo dobru saradnju sa Republičkim geodetskim zavodom, katastrom, sa kojim radimo na umrežavanju tih podataka od strane javnih beležnika. Da se sa notarima spoji upravo na taj način građani. Javni beležnici i katastar će vrlo brzo biti spojeni i elektronski će razmenjivati podatke i podaci će elektronski ići u katastar. Plan je da građanin sve svoje praktično poslove završi na jednom mestu kod javnog beležnika, čime će i Srbija skočiti na Doing Business listi Svetske banke za nekoliko mesta i da se praktično građanima omogući da lakše, sigurnije praktično ostvaruju sva svoja prava. U neke tri ključne stvari suma bi bila zaključak kraće sudske procedure, lakše za vas, odnosno za sudije i za druge službenike i svakako smanjena mogućnost zloupotrebe. Ali tu su i uštede, jer znate, vi kada ne morate da praktično radite na jednom pismenu, dopisu, da to štampate, da šaljete poštom, pa onda neko to mora da otvara, pa neko mora na to da odgovori, da pogleda. Reč je o konkretnim materijalnim uštedama i kada pričamo o e-upravi i digitalizaciji, praktično to je jedan od prioritetnih ciljeva ove vlade. Vidimo da ova vlada zaista ulaže u e-upravu, u digitalizaciju i da to donosi konkretne rezultate za građane u ovom pogledu o kojima smo govorili. Znači, brži sudski postupci, efikasniji, uštede i sve je mnogo jednostavnije, brže i bolje. A sve je to prepoznalo i Društvo za informatiku Srbije. Vi ste juče primili nagradu upravo zbog ovakvih programa. Šta je još pripreman? Pa evo ovako, ovo je bila jedan od projekata zbog kojih je Ministarstvo pravde prepoznato od strane Društva za informatiku Srbije i dobilo je nagradu za ukupno 8 projekata, ali evo ja ću spomenuti samo one najvažnije i sa kojim projektima nastavljamo sledeće godine. To su dva najveća projekta kod nas. Jedan je projekat e-sud, odnosno elektronsko podnošenje pismena Upravnom sudu i praktično elektronsko vođenje upravnog spora i Srbija će biti prva zemlja u regionu koja je upravne sporove regulisala na taj način. Znači, potpuno elektronski vođenje upravnog spora. Sledeće godine ćemo to da proširimo, nadam se, i na privredne sudove, što će opet doprineti da poslovna klima u Republici Srbiji bude mnogo bolja i primamljivija za strane investitore i domaće. Drugi projekat je centralno statističko izveštavanje koje smo delimično završili ove godine i sada Republika Srbija, Ministarstvo pravde, Vrhovni kasacioni sud, Visoki savet sudstva po prvi put na jedan klik imaju izveštaj o radu sudova opšte nadležnosti, koliko je predmeta primljeno, koliko je rešeno, znači na dnevno ažurne izveštaje o radu sudova, dok ćemo sledeće godine tu aplikaciju proširiti sa podacima o radu sudija. Te ćemo onda znati da li se oni zakonski rokovi u nekim sudskim postupcima zaista poštuju ili se ne poštuju. I ko je taj sudija koji te zakonske rokove praktično ne poštuje i ti podaci će biti na jednom mestu i bit će dostupni. Tako da dosta toga je urađeno i dosta toga će se uraditi. Tako da Ministarstvo pravde u tom pogledu zaista napreduje i drago mi je što su ovako nezavisne institucije i Društvo za informatiku prepoznale ovaj rad. Hvala. Čim to bude, od svega što ste najavili, vidimo se naravno prvo u jutarnjem programu da o tome pričamo. Mario Maletić, šef IT sektora Ministarstva pravde, bio gost jutarnjeg. Idemo na vremenski izveštaj.